že živu u najkrašim mese u Srime, žitelje toho mesta nigde nje skrivali. A i jak bi mogli toto skric, kad še za totu krasotu postarala priroda, rimljanje i šitski narodi htoritadzi prihodzeli i prehodzeli. Vitajce u Erdeviku. U mesece htore poznate po vinu, kulenu i nacionalnih zajednjico. Pa Erdevik je pre svega jedna višenacionalna sredina i to je ono što nas odlikuje. Znači imamo otprilike 10-11 nacija u Erdeviku. Tu su i Srbi, tu su Slovaci, većinski Srbi, ali ima oko 60%, Slovaka oko 30%, 10% ostalih. Imamo tu i Mađara, i Rusina, i Hrvata, i Roma i svega ostalih. Prepoznatljivo je ono što imamo veliku mogućnost za razvoj turizma. Nažalost, za sad je to još uvijek neiskorišteno, ali nadamo se da će neko budućnosti biti malo forsirani da ćemo uspjeti nešto da uradimo. Imamo tri jezera, recimo imamo ovaj prelepi park koji se prostire na 2 hektara i mnogo toga zanimljivog. Veliki broj vinograda i voćnjaka privatnih i tako. Ono što ovo selo, recimo u kome se sada nalazimo, krasi jesu 2 jezera koje se nalaze na teritoriji Nacionalnog parka Fruška Gora i samo selo ima prirodni ambijent povoljan za razvoj seoskog turizma. Međutim, pored toga, mi i dalje u ovom mestu imamo samo jedno registrovano poljoprivredno gazdinstvo koje se bavi seoskim turizmom. Jer mi imamo, evo, naravno kao i mnoga sela, problem sa odlaskom mladog stanovništva gde ostaje većinsko staro stanovništvo i upravo oni sa tim kućama koje sad su već prazne i tako dalje mogu da vide neki način kako da pruže neku uslugu u seoskom domaćinstvu i na taj način popune neki svoj budžet. Svuda prođite, u moj Erdevik dođite, da pijete erdevičko vino, da vam bude lepo i fino. Ako hoćete da pecate, za Erdevikom da jecate. Ako ćete hteti, posetite pansion Keti. I zimi, leti, pansion Keti. Ide život nogu pod nogu, ja bez pansiona i Keti ne mogu. Dobri dzień. Dobri dzień. Mi čuli u Erdeviku, že u Mađara može biti dolac i po ruski. Znaš že može, znači u Erdeviku, ja z ruskoho kerestura robim u Erdeviku jak zamenik matičara. I može po ruski dobiti vivod za zmatične i knješki rodzenik u martih vinčanih. Mala sam u Binguli jednog čoveka, ktori prišel za Mikloševcov i často me še stretali, takže baš žadal da pripovedane po ruski, zato že njedu u Binguli, u Erdeviku, ne znam čije može biti dešac registrovanih rusnacov. Do Binguli sam prišla 79. roku sam še odala, znači 36 roki sam u Binguli, a u Erdeviku robim 18 roki, jak matičar. Biodynamics, we use various preparations on the land at various part times of the year. Biodinamika to to co daváme do žemi, da skeljo raz u roku, že by loza bola odpornejša. Mi dumame, že toto i kvalitet žemi u Erdeviku dava specifične vino, po kotrim sme už poznati u Angliji, dze ho distribuujeme. Našo vina še piju u veljih restoranoh i u Srbiji, uglavnim to najpoznači u Beogradu i Novim Sadze i da skeljo hoteloh. Odlučeli sme še za organske vino, pretože tota žem pohodna, a i pretože taka vinica nje isnuje nikce u Srbiji. 2002. sam išao na slovensko študovać, da sam išao do ekonomijskog univerzitu, a posljednji zamjesnavač na slovenskom bolu ministarstvu financiji, sam bio na sekciji Danjove Acolnej.
A rozhodol som sa po 13 rokoch vrátiť sa naspäť do Srbska, do Srijemu, do Erdeviku a venovať sa vínu, výrobe vína, lebo ma táto téma veľmi zaujíma. Bol som pánom na ministerstve, lebo som robil kancelárii, bol som zodpovedný za robotu, ktorá mi patrila tam. A teraz som prišiel byť slúhom vo vinici. Lebo vinica nehľada pána, vinica hľada slúhu. Takže ja som prišiel teraz vlastne slúžiť, ako vravíte, na rolu, pomáhať tej vinici, aby dopestovala kvalitnú hrozno, aby sme my spravili kvalitnú víno potom. Šibeli, mnogo, mnogo bolja godina je ova godina nego prošla godina. Čak mogu da je poravnam ovu godinu sa 2012. koja je bila istorijski dobra godina, s tim da je ova godina kvantitavnija, više imamo grožđa, više sirovine i više safta imamo. Tako da i mi proizvođači, vinogradari, možemo biti zadovoljni, ne samo oni koji piju vino. Jedno deseta godina bili smo u Slovačkoj na nekom festivalu i sad imao sam ovu valašku ovde, ovu sikiricu, to je kao zaštitni znak Slovaka i hteo sam da si kupim, međutim to je nešto bilo jako puno, oko 100 evra to je izlazilo, mogu gde dati tolike pare za takvu neku igračku i kad dođem kuću ja se to sebi napraviti i tako je to počelo. Uzeo sam drvo, brusilicu i tako sam strugao i napravim. Ovo je ta prva koju sam napravio i tako je krenulo. Od toga sam krenuo sat da pravim satove. Onaj tamo je sat prvi koji sam napravio, koji čuvam jel, za nas. Pa sam onda krenuo na ove izrade stalaka. Ali sve je to iz moje glave, recimo nisam ništa da sam preslikao, da sam od nekog nešto uzeo. Znači ja sam sam počeo da pravim prvo ove stalke sa jednom flašom, pa onda ove tri sa malom, pa ove veće, pa onda sam došao na ovu ideju sa jednom velikom i sa ove dve male. Uglavnom, ja to stalno pravim i stalno poklanjam. Ništa nisam od ovoga prodao, sve sam poklonio, recimo kad idemo na slavu, na rođendan, što ja znam, napravimo nešto od tog drveta i poklonimo. Mislim da bi moglo kroz neke programe edukacije ili na neki drugi način kroz razgovor sa meštanima da se promeni to shvatanje i taj stav prema turizmu i mislim da bi to moglo da donese dobit i dobrobit celoj zajednici.